O dobročinstvu i u nastavku novog dana organizacija Catalyst Balkans, jedna od članica koalicije za dobročinstvo, omogućila je građanima servis slanja SMS poruke na broj 7300 kako bi podržali borbu protiv posledica koronavirusa. O tome, kao i drugim aktivnostima Catalyst Balkans tokom pandemije, razgovaram sa Milošem Jankovićem. Dobar dan i hvala što ste sa nama ovoga jutra. Dobar vama i vašim gledalcima. Hvala najviše na poziv. Šta će naši gledalci i svi građani Srbije zapravo podržati slanjem SMS poruke na 7300? Kao što je i Željko malo pre rekao, dakle, neprofitne organizacije u ovoj krizi igraju veliku i važnu ulogu. Ova kriza prevazilazi mogućnosti bilo koje države i moramo svi zajedno kao jedna jedinstvena zajednica da pomognemo i damo svoj doprinos. Neprofitne organizacije konstantno rade na terenu i pružaju pomoć najugroženijima, uključujući i osobe koje su socijalno ugrožene, osobe u situaciji beskućništva, decu i drugima. I tim organizacijama je potrebna naša podrška, svakog od nas pojedinačno, kako bi mogli zaista da blagovremeno pruže podršku i pomoć svojim korisnicima. Catalyst Balkans već više od 2 godine vodi platformu donacije.rs, preko koje građani mogu online donacijama da podrže različite projekte od opšteg dobra. I kada je krenula ova kriza, pre 3 nedelje smo lansirali poseban poddomen covid19.donacije.rs, gde je aktivno nekoliko kampanja neprofitnih organizacija za odgovor na postojeću krizu. Dakle, građani upravo na tom portalu mogu da vide koje su to akcije, konkretno zašto su sredstva, je li tako, namenjena. Kakav je do sada upravo odziv građana putem ovog portala? Tako je, dakle, za 3 nedelje, evo rezultati od pre pola sata, ukupno je donirano nešto malo više od 2 miliona dinara, koji su raspodeljeni na organizacije koje pružaju pomoć, kao što sam rekao, čak i zdravstvenim radnicima. Recimo, izrađeno je do sada ukupno 12.500 maski koje se trenutno dele u preko 15 gradova širom Srbije. Pružena je pomoć za 43 socijalno ugrožene porodice i pripremaju se paketi za beskućnike i socijalno ugrožene građane koji su korisnici narodnih kuhinja. Ono što je bitno da napomenem jeste da rezultate svih ovih akcija možete u svakom momentu da vidite na platformi. Dakle, možete da znate ishod svake vaše donacije tako što ćete otići na covid19.donacije.rs i videti zapravo šta te organizacije tačno rade. I moram da napomenem, dakle, kada smo videli kojih će ovo razmjera biti, kontaktirali smo i mobilne operatere koji su zaista ekspresno reagovali, i Telekom i Telenor i VIP, i omogućili i SMS doniranje za sve ove akcije, tako da od 8. aprila je aktivan SMS 7300, potrebno da pošaljete poruku bilo koje sadržine. Ja sam recimo poslao jedno čekam šetnjim, tako da bilo šta, bilo koji karakter možete da ukucate, pošaljete i time ćete donirati 200 dinara za neku od ovih kampanja neprofitnih organizacija. Recimo, koje su još aktivnosti upravo vaše organizacije Catalyst Balkans? Mi smo nastali tako što smo zapravo istraživali prvenstveno dobročinstvo na celom Zapadnom Balkanu, i sada kada je krenula ova kriza, fokusirali smo se da vidimo šta to kompanije i građani rade kao odgovor na postojeću krizu i na vanredno stanje izazvano koronavirusom. Tako da podatak od pre recimo 3 dana jeste da smo registrovali nekih 7.600.000 evra donacija sve ukupno u Srbiji iz korporativnog i sektora i od strane građana. Dakle, kompanije i građani su prema našim podacima do prošlog četvrtka donirali, dakle, nekih 7.600.000 evra, s tim što moram da napomenem, dakle, ovo su samo podaci do kojih smo uspeli da dođemo direktno iz medija ili direktno od kompanija koje su donirali, tako da je taj iznos i mnogo veći. Recimo, poređenja radi može da vam bude važno da kažem da je u prethodnoj godini taj iznos doniran u toku od 4 meseca, a sada je doniran za manje od 4 nedelje. Tako da intenzitet dobročinstva u krizama u našoj zemlji i njenom celom regionu je zaista povećan i
svi reagujemo zajedno kao jedna jedinstvena zajednica. To je, mogu da kažem, i deo odgovora na moje sledeće pitanje, a to je koliko iz pozicije upravo predstavnika članice Koalicije za dobročinstvo možete da sagledate i kako da ocenite upravo taj osjećaj za solidarnost, za, ako tako mogu da kažem, aktiviranje celog društva, dakle i onog korporativnog sektora, ali i svakoga od nas pojedinačno u ovakvim situacijama. Dakle, taj osjećaj solidarnosti, koliko je vidljiv? Tako je, izuzetno, i zapravo mi vidimo misija svakog nas u Koaliciji za dobročinstvo jeste da promovišemo dobročinstvo uvek i svuda. Međutim, i kada smo videli šta se dešavalo u 2014. tokom poplava i ovo što se dešava danas, dakle, reakcija zajednice, građani, kompanija je zaista izuzetno velika i jedinstvena i ljudi su naši u kriznim situacijama spremni da reaguju mnogo brže nego inače. I zato samo moram još jednom da naglasim i da se nadovežem na ono što je kolega Željko malo pre rekao. Mi svi moramo da budemo svesni izazova sa kojima se susrećemo. Izazovi u 21. veku prevazilaze mogućnosti države i naravno država treba da radi svoj deo posla, ali i neprofitne organizacije koje su često mnogo agilnije i mnogo brže da reaguju takođe radi svoj deo posla i mi kao građani pojedinačno imamo određene obaveze praktično da reagujemo i odgovornost da u ovakvim situacijama pomognemo. Tako da bih još jednom apelovao na državu da razmotri predloge koje smo predali, jer će omogućiti da dođe pomoć blagovremeno i više pomoći do više građana kojima je to potrebno, a na vaše gledalce bih apelovao naravno da ostanu kod kuće, da pomognu drugima tako što će donirati ili online na covid19.donaci.rs ili slanjem SMS-a bilo koje sadržine na 7300. Miloše, hvala vam mnogo. Dakle, evo, kao što i rekao, kako se bilo ko pita, na koji način u ovom trenutku može da reaguje, prava reakcija je mobilni telefon 7300 i evo naše poruke, ostani kod kuće, jel može? Tako je. Na taj način donirate 200 dinara za pomoć u suočavanju sa koronavirusom.